Sve što vam je potrebno za vodovodnu i kanalizacionu instalaciju možete pronaći u robnoj kući Tišma. U ponudi su cevi i fitinzi koji obuhvataju račve, revizije, redukcije, lukove, kolena i slivnike. Zatim su tu i odvodni kanali, slivni kolučnjak, kao i odvodno koleno. U redovnom asortimanu robne kuće Tišma pronaći ćete još i elektromaterijal, vodovodni i kanalizacioni materijal, kompletnu opremu za grejanje, rasvetu, kupatilsku opremu, kućnu tehniku i drugo. Tišma nudi i veoma povoljne uslove plaćanja, pa kupljenu robu, pored toga što možete platiti gotovinom i karticama, možete platiti i administrativnom zabranom i čekovima građana na 5 meseci bez kamate. Radno vreme je radnim danima od 8 do 19 časova i subotom od 8 do 15 časova i možete ih posetiti u Beogradskoj ulici bez broja. Za sve potrebne informacije pozovite brojeve telefona 023 525 233, 023 523 010 i 023 522 443.